Da li bi se Dalibore mogla možda neka, ajde da kažemo, lakša verzija, da li bi se moglo samo sa perlom naprskati i ostaviti da se osuši? Može, ja radim, apsolutno može, ja to radim kad perem motor i kad zaštićujem plastike na motorima, ja ostavim preko nas da ostane, stvarno mi je top efekat poslije. Ali uvijek uzmem četku mekanu, pa iščetkam taj dio, kad nanesem perl, onda načetkam perl i ostavim ga, ne brišem ga, ostavim ga preko noć i stvarno izuzetan, dobar sjaj mi, fin sjaj, satin onako, bacam više malo na sjaj nego na mat, ali je rezultat perfektan. Znači uzmiješ recimo špricu koja baš raspršuje u sitni aerosol i bez nekog brisanja. Da. Slobodno. Generalno nije to neka trajnost, ali to bi valjda bio da dobijemo onaj wow efekat kad nam klijent uđe u radnju po auto, da i to izgleda dobro kao i ostale stvari. Da.